Ponoćno bespuće. Ponoć je. Polako zatvaram ulazna vrata od kuće da ne škripe i ne cijuču. Izlazim kao da se od nečega krijem i nekome iza leđa prikradam. Ne želim da me iko vidi i gleda očima prezira i da se nekom znatiželjnom komšiji iskreno ispoveda. Odlazim u mrak i bespuće u kojoj samo tišina glasno odzvanja. Ni sam ne znam gde sam krenuo, ali me neka nebeska sila u daleku tminu noći tera i proganja, kao da me je nečim ucenila i preteći prisilila. Pitam se da li da krenem niz ulicu na onu stranu odakle me čudan glas priziva. Neodlučno razmišljam da ipak krenem tamo u tminu sveže i prohladne letnje noći. I dok je prilazim, strah mi ulazi u kosti i njega u sebi obuzdavam. Na ulici srećem pijanca koji se sretno iz kafane teturajući vraća, smeje se, plače i glasno peva i nariče. Strah me tišine, hladne, mrzovoljne i grobne, u kojoj svetli snovi moji padaju, posrću i ginu. Da li od žalosti ili od zamagljene i mutne ponoći. Ne znam kako, ali noge mi same koračaju bez ikakve kontrole. Srce mi je zgrčeno duboko u meni i ozeblo od severnog vetra i pijanih sjenki uličnih svetiljki. Osjećam da me u grudima očaj i život u samoći razara i ovaj monotoni život bez milosti i bez imalo ideala. Duša mi je prepuna mraka i ničemu se više ne nada od teškog i neprolaznog jada. U mladosti na srcu ostala mi je duboka rana. Pomislim na tebe, ljubavi i dušo moja, u čestim trenucima mog neprelaznog ispaštanja, dok čekam da mi poslednji sat života na vrata snažno zakuca. Znam, i taj čas mora jednom doći, kao i ova zora što upravo sviće. Na večni počinak ne znam ko će me ispratiti i na moju humku umesto žute sveće da ostavi od žalosti i u sećanje male kamenčiće bele, umivene od neprolazne sete.